Zvanična statistika nam govori da od oko 290.000 preduzetnika u Srbiji svega 20% njih čine mlade osobe do 35 godina starosti, dok je broj mladih preduzetnika do 20 godina na nivou statističke greške. Tačnije, ima ih nešto više od 1000. Ali da bismo razumeli zašto je ta statistika baš takva, moramo dobro razmotriti stavove mladih ljudi po pitanju preduzetništva. Istraživanje koje je rađeno na uzorku od 1200 studenata pokazuje da zapravo 80% njih, kada su ih pitali šta znate od preduzetništva, su rekli da ne znaju ništa ili jako malo. Pitanje također koje je bilo postavljeno jeste u kojoj meri oni zapravo misle da to znanje koje je steknu tokom obrazovanja im je uopšte primenjivo. Svega 20% misli da je to slučaj. Studenti u Srbiji na univerzitetima, otprilike samo 30% njih je dobilo bilo kakvo preduzetničko obrazovanje. Znači 30%, znači manje od jedne trećine, dok 70% nije dobilo nikako preduzetničko obrazovanje. Dakle, ako jedna mlada osoba završi neki fakultet za menadžment, to sigurno ne znači da je odmah postala i menadžer. Pravo pitanje je koliko je dobila praktičnog znanja na tom fakultetu i sa kakvim znanjem i umećem ide na tržište rada. Oni su mladi i oni žele sve, žele odmah, ali sa druge strane, meni se čini da oni danas imaju mnogo više uslova nego što je to bilo ranije. Opet, zavisnosti od fakulteta koji su upisali, razlikuju se takođe uslovi studiranja i naročito gde se nalazi taj fakultet. Može postojati određena proaktivnost kod mladih, da oni žele da su, ali ako ne postoji povratna informacija od zemlje koja ih podržava u tome, od mogućnosti, od kako formalnog, tako i neformalnog znanja, teško da će mladi i u svu svoju proaktivnost moći da svoje potencijale na pravi način ostvare. Možda uz ono grašak sreće, ali to je to. Koliko god državni posao predstavljao dugoročnu stabilnost, rad u privatnom sektoru znači veću zaradu i mogućnost ličnog i poslovnog napretka. Ohrabrujuća je činjenica da 60% onih koji sebe nakon fakulteta vide u privatnim vodama želi da pokrene sopstveni biznis, ali kao najveću prepreku na tom putu vide nedostatak početnog kapitala.